Samo sto pare 24/7. Oni kolege. Ajmo. Da vidimo. Samo sto jedan, može 10/21 za lice. Jack Reacher. 402, znam da je 38, kom 4. 10/9, Jack Reacher, jel da? Da. Dva lice čisto, posljedio do vodačku dozvolu. 103 se upućuje u auto salon. Undercover čisto da bi vidio da se dobro sve prođe u redu i kako će situacija proći. Postoji mogućnost da se pojave li tamo li neka od lica spotjernice. Još 4 za puć se dala na vašu 10/20, tako možete ih sam ponoviti. 10/9. Ne važno 10/20, neće mi stoji tu priča kao. Dva su putu je 10/20 auto salon undercover. Poštovane. Poštovanje. Poštovanje. Kako ste? Ovo, pozdrav, pozdrav. Pa došao malo da vidim malo kako auto za mene. Posljednji 10/38, kod 4. Ovo, Marko, doktor Drug. Češi. Gdje mi recite za ovo vozilo? Koje? Ovaj džip, famo. Koje vozilo? Taj... Tu ili onaj visoki? Ne, ovaj ovdje. Dobro. Zanima me kakav je, koliko je prešao. Pa evo. Sad ćemo da vam kažem. ...89 km je prešao. Imam nešto slično, ali... Faktički nov. Ovo mi je bolje. A koliko košta? 10/8. Centar grada. Je li šta dodatno opremi? Hajmo mi van. Da, hajmo mi van. Pazi... Ovaj... Poštovanje. Cijena je u svakom slučaju, zavisi od aukcije, ali ko će koliko dati. Vidit ćemo ko se zašto interesuje, pa ćemo vidjeti početnu neku cijenu, pa ćemo vidjeti dok li će završiti, ko pobjedi, pobjedio. Hajde, hajde. Dobro. Na zadnju stranu. 151, vaš 10/20. Sam spres crno na auto salon. Kako je deda? Jesi ti bio jučer trooper? Pa ja sam bočar, evo ti tog. Pa jebo sad, evo je nerazlika. Kako je deda? O, pa šta ne? Trooper neki.
Ti si djed, ali još jedan je bio, ti si bio trooper, nisi. Jes? Nije ovaj. Ne mogu rekao, mi smo blizanci. Ne mogu, ne mogu da vas pohvatam, jebi. Kako ćemo biti blizanci? 30 godina su mlađi od mene. Dobro, jebi. Neko je morao. Oj, sudija, jes, fino ovo auto, ba. Oj, treba mi me. Šta ste, jedan za 751, možeš se ići odjaviti iz dužnosti i onda te kotiš u autosalon. Ovo je dobar. Da se četiri. Ne. Sada ste prvi 724, zvam. 7-5-10-4. Sam me zanima s kojim ću vozom, ja. Rekao sam vam da se odjavite s dužnosti, ne da se odjavite sa radija. Nisam mogao dole da odem da se presvučem dok sam bio odjavljen, upravo ulazim da se odjavim. Da povratim informaciju. Hajde, otključaj mi tamo. Aj. O što se tako tu odavljati odjavljivaš? Možeš se avi. A, zaboravim. Da možeš imaš li auto? Mogu, imaš li auto?
A ne, ja, hajmo do impounda trčati. Tamo mi motor. Zove mene sad, kaže, nisam rekao da se odio si radio. Rekao, za povratnu informaciju, ja sam rekao ću da se presvučem. Oski, da je sve to. Ma van dužnosti sam ja, ako zove, ali smijem im neko pišiti. Nim koliko ima dim, pa ima, pa u odbaku, u zincu mi. Oćemo trening, jel? Hvala trening, tako. Ajde. Uy, perdón. Ahí vamos. I'm in for that for sure. All right, man. Don't forget the beers, bro. Later. Kukom. Mali gdje ode bankomat? Kojim slučajem? Ovo su šeri. Nam treba bankomat. Da li ovdje negdje ima bankomat? Da mogu podići pare. Jer se bojim za kasničnu aukciju. Nema nigdje blokt. Da li ima ovdje?
Koliko trče mogu pješke otići gore. Moguće da nema nigde bankomata ovdje. E, taksta! Jel može do auto salona? Isto, idem tamo. Isto! Ajde, vozi! Samo skuna, pojedem ja hamburger, ne mogu i da pijem i da vozim. Derem i da vozim. Param. Ajmo, bate sam ga. Samo skunda, ja upalim taksimetar. Samo skunda. Idemo. Samo mi, čekajte, samo do na mapi da. Ajde, vozi samo ti. To, et ga. Kako ste, momci, vi inače? Evo, dobro. Ide. Evo, super. Evo, ide. Ne, super. Ja sam bio tamo, imaju neki dobri motori i automobili i to. Ja mislim jedan motor da kupim. Ajde, vidit ćemo nešto. Znači, vožnja će vaš koštati $20, da znate, osobi. Koliko? $20, 20. To po osobi? Da, znači... Pa jedan račun dođe. Pa mislim, jeste vi zajedno ili ste odvojeno? A ne bitno da smo odvojeno, opet jedan račun dolazi. Nek izađe gospodine, piš meni jedan račun. Ma to kad stižemo tamo. A tu smo. Aj pfff! Otavo pfff. Aj. Aj. Ajde parkiram. Sad kišu, nemoj se nazva palicu. A, ima li doktora ovdje? Ajde, pomjer sada! Oj, ljudi, koji će mi moj auto radi čimtaciju, šta je ovo? Ajmo, imamo! Nije ovo, meni je potreban doktor. $500. Koji će mi ovo radi čimtaciju? Hiljadu, dobro. Tri hiljade za Zijada, dobro. Evo te, Zijad! Mogu li ja njega? Fuck off! Halo, smir se, to nije tvoje vozilo, izađi napolje. Bići njegovo! Gazi ga, pišu majubune. Koja je posljednja cijena? 3000? Može mene doktor bandaž nam dadno. Nudi neko više. Zako je vozilo? Dođi. Ko, djeda? 3000 prodato gospodinu, piši njegovu prezimljade. Ali ja dajem bonus u krevetu. Fuck off, joj, bonus, ej. Tišina! Ajde, tiše malo, tišina! Ko je kupio vozilo? Rodriguez, ja. Daj neke bonuse u krevetu. Da kupim pola u... Kome treba bandaž? Ljudi, imate par, gospodine, šta je treba? Zimija, da dobio si još jedno isto. Prezimljaj. Ovako.
koji ti kupio opet moj auto. Why he's fucking gay? Vozilo. 2000. So, kill him. 6000. 6000, ti brazo. Gotov. Eh, ovo me početna cijena je ovaj 7000. 7000. Jest. 10 je salonska. Za ovo je 10 salonska, jeste vi sigurni, gospodine? Ne bi ja baš rekao. 17000 je salonska. 7500. 7600. Dobro, 7600. 8000. Aj peljaju, kup mi ovo auto, popušću ću kurač. 8100. Uf, jeb. 8200. 8200. Ubijanete. Eto, ti je digao sam, to sam 200, dosta. Ništa, čestitam gospodin, kupili ste auto. Hvala. Može vaše samociljno ime? Može, moje. Ali ja ga kem, želim što ujemši. Možete ponoviti, neće vas ništa. Ime. Murga Muratović. Može, ovo sam i... Kako ima slatku sjedu kosu. Jeste, ima Murga Muratović, 8200. Da, daj. Može, idemo dalje. Kako imam? Spemđer, hoćeš da će ga šemđim. Ovako, ljudi. E, za ovo ja nudim. Početna cijena za ovo vozilo je 30000. Ajde, ajde. Vozilo košta u salonu 60. 35. Kako je velik. Ne, ne, ništa, ništa, pobude, ne. 45. 45. 46. Ja boj, ovo je baš hajka, bro. Doktor! 70000. 70000 za gospodina. Hajde, ko je sa sljedeći? 70, a u salonu 60. Prse, popije, zemlja, stres. A niko nije rekao da li je tunan ili nije tunan, to ostaje na vama da otkrije. Vim di se, ja, mehanika. Treba te reći, ne? Doktor, bandaža, jedna bandaža, molim vas. Ništa! Dođi da, za bandažu, dođi da, dođi. Bravo, hvala. Gdje da, dođi. Imam nešto mnogo raskrvario, vidiš kako mi dole. Ej, onda ja bavim te rok pejmlja. Koliko treba, jedan? Bože, pokri u mene. A gleda, da li će moć bandaža, ne znam. Aj, probaj već. Ja odmah nudim. Dobro, može zadnje da se udobiti. Sad imamo klaba. A, misliš, da li će da... Da te prodavljamo? A, pa hoćeš. Koliko? Puštam da sami birati. Koliko sam ga, za koliko sam ga kupio? Koliko sam ga kupio? 20. 20, ja, da se stepi za 10. Money, like... Za koliko? Za 10. Ajde, može. Koliko, dve? Pa jem ga šepu, pa će još me lagući. Tako rekao ti, Bolučar? Dedu, dobar, dedu. A nisam, a doktor neće vam pomogne nikak. Šta treba, dođi. Omću se ikaš. A voli me noga, krvari mi noga. Malo razdrazi. Odite sa strana, odite sa strana. A, ovo je gospodin što vam dao bandaže. Ko je on? Ne znam, ja mislim da je to... Ovo je smeđom, ko je to? Ne poznam ga. Ne znam, nije, iskreno ti kažem. Aha, dobro. Imate li vi možda još jednu bandažu? Čekaj, sad ću te ja probati. Ajmo, ko ima pale, a? Moje ime i prezime. Onaj motor. Alex, nisam Bogi. Htio da nude po 50 dolara, 100 dolara, zato sam guzao 2000, prepišu ti ga tebi. Jesam. Samo da ti skinem vezicu još ovu, da ne zaboravim to, jer ako ti ostane šepat ćeš. Nisam ja peder. Ako saznaš, molim te, samo mi reci ovaj, ko je taj što ti je dao to. Sam. Kak se mi zove? Jebote, Sam. Zato što sam ja prijavio pljačku, a sumnjim mi je nešto. Jel to to? Čekaj, imam problema neki. Kak se vi zovete? Pa daj. Ja kupio auto. Kupi ovo, sve sam kupio. Odi tu, nemoj mi se micat. Ja ću.
mislim nekako ovaj... Evo ga, da. Hvala puno. Ništa, ništa. Straight, da. Pa da. Zašto nema Rose ili neki kabriole? Samo gospodin Dana. Thanks. If you want, I can give you a ride. Gledaj, Munje! Yo, Deda, you like? Oh, I love you! It's all. Me too. Hi, ciao, man. Hey, Dede! Hey! Koliko jes ga platio? 8,200. Možeš dat za 9? Ne. E jebi se. Deda. Data baza, sastanak. Nije još. Vjerujem ti metici, pokaj sekunde. Misliš? Ja vam to 100% kao. Ne možda pa sam se zajebao, možda nisi. Niste vjerujem, koliko znao? 31. On ti u salonu oko 37. 38, ali vidim da je sređiv. E, a ti znaš ko je onaj u smeđom? Hlačama i smeđe majice. Šefe, malo disko Twitteru ovaj, pogledaj. Ste vi biš onim hantima? Jeste, onda vam veram. Aj mi sad vi recite, jeste vam, za ovo golfa. Koliko da ti pošaljem recimo? Ode ovaj posjećemo kada dobijem upaj. Pa treba i kuprodajni dogovor da sredimo onda. Zašto plaćam? Imam kuprodajni, čekaj. Ne treba sudija. Ne može, ja sam ga uđo, Alo. To je jaš. Ram te. Alo. Zijam te. Dembil, alo. Konju. Jeli, meser, ja ću zet ovo sem, pa ćemo vidjeti taj. Šta je ovaj, kupio golfa? Kako? Kupio ga za 1000 od ovog klinca. Pa dobio je motor, džaba i ovo 1000, jebo on sembe. Kako? Motor dobio džaba i ovo za 1000. Ovaj, auto, golf. Bok te mazo, auto 13,000, on ga dobije za 1,000. Ja sam ljub sad, imaš ti šta para. Nema. Nedavno mu ljudi rekli, policajca izađi na hamčarske, dosadan si. On uzeo 4,000 od dva čovjeka da izađe. Kaže, nećete me vidit. I vraća se, kaže, sakrio se i kaže, nisam rekao da me nećete čuti, brojio i na glavu, traže još. Za 3 minuta zaradio 4,000. Ne bojim se. Pa nema barat. Gospodin će... Ovaj gospodin hoće da proda golfa, jel imate može ugovor? Ajde samo molim da se strpite dok riješimo ovo. Gdje ona puške? Oj, nemojte, to je ono je. Možda se pridomiči, znam te meni tu odmah. Molim vas, strpite se, idite po redu. Prebacim. Nemojte meni prebacivati. Da Luka, gdje ovaj sad oču? Aj, moja maj, rođa sam ćao voći, mi smo radili zajedno, mi smo bili ove kolege. Nisam te nikad isuko. Evo, dajte njemu. Ja. Hvala ti, reci mi, Ništa sam, ostan tu. Ništa, to je to, samo sekundu. Može.
Nemoj, moram nešto riješiti ovako. Daj mi boj, auto. Ma nema šansu. Ma pisao sam mi onaj, znaš. Ma šta da ruke dobijem. Tako da pojačam glasne žice, ali ne znam šta. Sad se dobro čuješ. Ma nije to to. Je. Ne razumem vam ništa. Hoćeš da se kladimo da ga neš vojim s program. Jače to treba, već. Žika što kaže, Žika ispuni. Jeste dom bio golfa za iladu? Nisam, nego ga neću prvo umžat. Nećete ga prodat, šta li? Neće. Prvo homće pa nemće. Vidi. Sve ću mogu biti nemoš. Ovom ću ja, Sembi, da nemam šim nešto. Zijade, sad čekaj tu da dobiješ vozilo. Hodna Zijade, ovdje da tu kod ovih vozila. Ja, ja, Jan ću uzeti. Šta, Žika nemam ništa na Sembi. Nema, nema tamblica, ili? Ima. Ima. Ja, Jan ću uzeti tomo, pa ću ja snimati. Gdje si Zijade? Žika naše mi nema, nema gamča, come around. Pa gdje si me, kakav si? Pa ide, ide. Pa dao jučer neko počajcu gaće. Ništa, gospodine, posjedite ključevi tog vozila. Hvala. Eh, da vidimo ko je ovo. Murga, jedan, jedan. 8200. Ajde, gospodine Murga Muratović, račun broj 13, prosledite pare. Evo vam. Kog ste rekli 8200, evo? Tako je 8200. Evo 9. Eto. Provjerite li vam stiglom? Eto, David, nek se nađe. E, gospodine, imate tu unutra kupoprodajni ugovor, ključeve da auto posjedujete. Ovaj kanisti je od ovog Daniela. Jeste, on je platio već, samo da predstavim. To ide vama, Daniel, jel? Jeste, ide. Dobro. Tebi možemo izući odmah auto, odavde li? Samo preko. Mislim, preko ove rampe, pa. Da, moram vam ja odmah. Au, druž. Znači, on ti je... Evo, imam neke pare kod sebe... Aj ti meni sizica auto, bogati. Ajme što datle. Što mi je još tipala, što je s tom kumpija za 70? Što nije, čovjek, kaj smrš? Svaka, čovjek. Pa nam pojma. Pa šense, da ne vidim, ne znam, jedino... Nema što ga ti kupio? Ma neć ima nja linč. Toru ne moraš. Vrta ne opetaj. Ste im kupio monitor? E, možemo mi... Koji je to cigan učenik? Možemo mi vozla, voz. Srčka, još da šefica otvori rampu. A, Tonce, onda ne ide... O, gledaj, ako nabudim šikan, ima da ti zapali branj. O, vidi auto što se kupio, a? Gdje si to kupio, a načeš? Jesam. Aj, čestitam, neka, neka. Jem šovoga vamo. Salonska 60, ja platio 70. Dobro, no. A pazi, oni, a pazi, pazi ovo, da se znam da imam pare. Oni su nudili po 30, 32, 30, tipu ja ponudio 70. Ja 70. Ko neka glava sad, jel? Jesam, što će? E, moj bož. Poštovanje. Poštovanje, gospodine doktore, prosledite pare na račun broj 13. Dobar je, dobar je. Pa želite ostaviti oko crnog ili će? Ma nemam pojma. Tako je. Kako možda ga ono prider pohvali, šta znam. Stavim one tablice, gospodin da piši na tablici. Kad mu ga rekneš prodati... Tražio ti tablic, rekli mu ovaj proizvod nije dostupan. Joj, fora, joj, fora, bože dragi. Ovo je bilo auto. Šta si rekao? Recite mi samo, ja sam dobro.
Jo, šta si rekao? Da, bio sam samo sekundar. Možda ćemo prvi funky jači. Ajmo, kreni se, kreni samo. Boga mi, ovo je za jedne bleske. Domaj, ne zaboravite za ovo drugo vozilo od mene, jel? Kad budete trebali ovoga, nemojte me zaboraviti. Sto neke prijatelje. Da mi je rampa. Jesu, prijatelji su. Dobro. Danile, vi ste dobili prebačeno vlasništvo, probajte otključati, zaključati vaše vozilo. Samarno. Pažljivo pri isparkiravanju, naravno, kad bude sljedeća aukcija, bit ćete hoćeš me provozat na velikom? Može. Mislim, u velikom, u džipu. Može, aj provozat, ajde. O, evo, polako, polako, polako. Deda, ajde, deda, kreni lagano isparkiravat svoju makinu. Zijade, gdje si Zijade, sunce ti jebem kalajsano. Zijade, otišu. Hetak.
A skrčio je ti. Šta je ovo? Aj ne. Op. Znao sam da će mu se to desiti. Stani deda i mani me pedera. A nije, on je, a vidi ima pivski trbuščić, ja ne volim ljude koji ima pivski trbuščić, ima. Vidim u škem kako mu vidi. Sad će deda zbeku kolač. Kome treba jebat kolač? Na distancu, opa. Na distancu. Daj čone, čone, daj me čone, dođi, dođi. Štiti me od njega. Dođi, dođi. Nema, ima škembo veliku, pivski trbuščić ima. Jebem ti kolač. Odi, hodi. Nemoj me tuć. Odi, odi. Nemoj me tuć. Dođi, dođi da se igramo. Daj ću ne... Makni se od mene, kakav ću... Dođi, dođi. Daj ću da, nemoj te me tuć. Dođi, dođi, od da se igramo. Nemoj te me tuć. Daj ću ne, nemoj ću ne bez mene. Olo, dođi, Džone, daj mi ručicu, idemo lijepo gledati. Olo, dam ti ja Šamarčinu da ti zavljim. E, gledao sam, ima neki novi Game Fera. Možda ti ja dam nam jedan kolaž da noći. Kako se zove? Game kolaž da noći. E, zove se John iz Los Santosa, to je novi gay film. Alo, ahti deda. Što je to novi? Jel majne? Novi film, John, up! Eee, sorry, izmakujem se, izmakujem se. Aj, nemo. Hoćeš vidjeti kako se izmičem? Dođi. Ne, mene jebem ti kolač, dragi! Dođi. Hajde. Opa, aha. Bježi, samo. Opa. Deda, malo si spor. Vidim. Znaš da je John brži, ja volim kad je brzo. Ajde, brže, John, ajde. Ajde, murgica, opa. Spor si, o. Viš kako je John brz. Aha. Ajde, nemoj me to, opa. Voliš tako, voliš agresivno. Jedan boga u njemu. Bježi! Ne! Bježi odavde! Deda spor si. Spor si, dedak. Ajde, deda, brže. Brže, deda. Opa, deda, spor si mi nešto. Mogu je tebe lupit malo po guzi? Bježi! Ma nema, deda, ti ofoliš boga, drago. A zato što ste vi tu. Deda. Pusti ga, deda. Pusti ga. Izmakom se opet. Ovo je baš malo skoro. Makni se od mene, jebem ti. Jao, kako imaš dobru frizuru, ja sam tako furao. Ne udaraš mene. A ja malo učim ga. Uj! Lakše malo, lakše. Deda, makni se od mene, jebem ti boga.
Op, šta bi zapio za pert? Da ćem uzeti ove pendrojke iz ruke, pa šta sam treku. Doći, idemo. Mokri se! Bježi, bježi da ga namlatim, sad da ga... Nemoj ga, teta, nemoj ga, deda, nemoj ga. Pa šta nemoj da mu jebem koda, domaći. Vidiš deda od ovoga, ovaj će nas... Vidi ovoga! Ajde, Rocky, ajde! Pusti ga, deda. Jone, javi mi se. Evo za kraj! Ne udaraj ga, ne udaraj ga, alo! To je samo bilo za kraj. Alo, hoćeš da tebe udarim jednom za kraj, a? Evo, ne, nismo ni počeli. Da tebe udarim jednom za kraj. Treba li još? Neko da još autom da ga fiknem.